Alexa! Urgotnika do robotku! Czekaj, ty znasz tę skietyczkę, Jano. Cicho, bebe, cicho, raci! Pomyła, ty si samuraj, ty kokoko! Prawili bandole! Pomyła, ja tebe! Jedi koko! Boże, prawdy! Zaboravite lupite sabe like i uživajte u videu. Eburs! Alo! Alo! Kako si, brate moj? Dobro! Šta ti je bilo? Šta si imao problem neki? Šta je bilo? Temperaturu 40 i neki. 40 stepeni si imao temperaturu. Bože me ti sad čoveća kloni. Dobro, bar nisi išao u školu. Pa neću ni idem ni u ponedeljak, ni utorak, ni sredu. Kakva škola? Vidiš ovo iza nas? Vidim. Ajde, pročitaj mi šta piše tu desno. Ego, ne mogu, nemoj da me zajebavaš. Ja sam mislim da ti znaš kineski, što uvek ideš kod Kineza. Rekao si da kupuješ tamo čarape, ne? Koje traju jedan dan. Evo, sad ti pročitam. Kao što možete ljudi da vidite, on nije uopšte igrao Fortnite, zašto sam rekao da ne igra, nego da čeka mene da igra sa mnom. Pa nisam igrao, s temperaturom da igram. Pa to ti kažem, i onako nisi mogao da igraš juče, tako da sva sreća pa si bio bolestan. Ti to me... dobro. Šali se, brate, šali se. Jo, što je ovo? Vidj ovo! Šta? Gor novi! Al' dobar, made in China! Kaka Kina, bre? Ovo napravljeno u Kini, brz. Ovo su Kinezi pravili, ovaj gan. To? Da, iskreno sranje, nećemo da se lažemo. Jo, što je ovo? Aha, si vidio? Ovo je Beograd. Da, Beograd na vodi. Tišina tamo. Čekaj, našto sam čestno, što imam čestno. Možda spaš. Ovo si me poprosio, čoveč! Ovo dobio sam ga, dobio sam ga. Omo dalje. Ježis. Ja, vrati. Kako si ti meni? Dobro, ako tebi. A, super. Ču, šta je to zbilo? Šta je ovo? O! What the fuck? Ja ne znam šta je ovo. Ček samo. E, reci. Dobar dan, može jedan slurp džuse. Ne radi niko. Aj se trka, aj se trka malo. Kako je dobro, aj motor. Malo je čudan. Vazi! Stani, alo, dođi ovamo. Stani, ne, nema. Stani, bre. Stani. Uputi ga da nema. Ovde, stani, na crtu. 3, 4, 7. What the fuck, kako brzo? Uputi ga! Šta je ovo, vrate? Kako si ti poletao, vrate? Ne konca. O, gledaj kad iftuješ, postanu ti. Čekaj da broj ja. Ja se prevrno. Kako si uspio da sprevrnoš, meni nije jasno. Idemo ovdje da pasemo travu. Šta je ovo neko žbunje? Kako se ovo zove trska? Kako se ovo zove biljka ovo? Bambus. Bambus? Šta je ovo neka kineska kuća nešto? Ček, dođi ovdje u sobu. Ne da razvaljaš ove svetinje. Uđi lepo na vrata kulturno. Znači, ovo je soba za molitvu. Bože, pravde ti što spase. Od propasti do sam glas. Ovo je da čovjek ostane bez teksta, zaista. Čuj oca naše pra... Ne, pa... Zelo na kineskom. Čin čan čune, čin čan čune, le čina nina no. Opa to, ajmo. Aj se trkamo, aj se trkamo. Evo ti baš, stari. Ujem! Brle, tebi treba da oduzmu vozačku. Ej, aj pasi travu, ej. Aj, dođi ovo malo, stavi na crtu. 3, 4, stavi. Pa nisi, krenuo si ranije. Nismo ni stražili mapu, eto. Kad ti hoćeš da se trkamo. Ja, pa ti si tražio, brle. Desi. O, šta je ono nama? Šta je bilo sam? Idi po to. Jaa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 
šta, čekaj da vidim ja šta je to. A nije, nije, ovo, ovo je o delu samuraj. Ja sam mislio samuraj. Ne, mislio sam uopću ga.
On je baš našao u kuću gdje ja idem, e, zamisli. E, sad ćemo da vidi. Šta? Kinezi napadaju. E, meni se čini kao da si neku puo u mojoj sobi. Šta da se upušta? Neki Rus! Šta sad bio? Da, livaj. Ne, moram nosim kineski skin. Moram Naruto da nosim. Naruto? Naruto nije Kinez, Naruto je Japanizer. Ma to je isto. A nije isto. E, nemoj da me nerviraš. Čekaj, da stavim ja Naruto. Nemoj, ti imaš svoj skin, nemoj ti da miješ. Bro, jesi ti kupio Battle Pass? Nisam brz. Što? Nisam ni ja. Ja ni ne mogu da ga kupim. Što? Ono je V-Bookse. E, da, ja dobio 1000 V-Booksa od Epika. Kako? Ne znam, a sve sam iz Battle Passa kupio. Ali... Imao sam 500 i kad sam ušao u novu sezonu imao sam 1500. Ja rekao, šta je, obrat? Evo ga! Ulazi! 1500 V-Booksa imam. To je nemoguće. Evo ga, Battle Royale. Okej. Okay. 1000 V-Booksa! Kako sam ovo dobio, ljudi? Kako? Nije Battle Pass. Jer sam pokupio s Battle Pass. Ja lijepo kažem, nisam imao 1000 V-Booksa. Vi mi ne verujete. I ništa ne piše. Nema crew pack, nisam uzao crew pack. Ja to ne kupujem. Vidi ga, ima akvarijum. A? Ima akvarijum. To nije akvarijum, to je skeptička jama. Ja vidiš da je zelena. Skeptična jama. Skeptična jama. Skeptička! Si nekad bio u skeptičkoj jami? Yes. Kad? Prekoč. Nije čuo što se sada razbolao juče. Pa čekaj, ti znaš šta je skeptička jama? To je tamo gdje idu govna. I tamo rade neki ljudi kad se zapuši onaj ven. Da, to će biti tvoj budući posao. Aha, mele, ko bratu, vidim ja što ti meni želiš u životu, da jedem tuđa govna, nema veze. I kako se zove taj čovjek što to radi? Skeptični čovjek. Ne. Ne znam, govnar, kako se zove? Pa još isti govnar. Ne, ne zove se tako. Pa kako? Skeptičar. A? Bro, evo za tebe mače. Daj. Pa ne, što idemo u fight, moram da se pomolimo. Masakriraju se. E sad ću onda vidjeti. Ništa, mrle, jedem jaja, šti sa mnom. Neću, vrat. Ta tvoja jaja nisu proverena. A tvoja jesu. Zavisi na koja misliš. Pomole, ti si samuraj, peto kolo na njemu si, e, jeban si. Nisu, dođi. Opa, vidi da mrle. Leti, brat, svoj možeš da letiš. Pa šta radiš, čovječ? Jedem govno, šti sa mnom. Nemoj sa mnom da jedeš govna. Nek, hvala. Vrata, je, go. Govno, pa jedem. Evo, po drugi put. Može i po treći. Ne, može po treći. Treći put ako umreš, idem da igram s nekim drugim. Je li ovo moguće? Da me napada kokoška. Ja ne moguće. Pa ne mogu. Gle, ubilim. Ja, majko, mjela, ubiću se. Vrata, ne možeš da me kerijaš, ne izdjegam s tobom. O ne, moj! Ne, ozbiljno, Boraz, idem. Jebote lid. Umrla, ja tebe. Jebote, skeptičar. What the fuck? A duvam nos, jebote. Ovo se čulo kao kad onaj nosor Kenja, Boris. Što ti vidi taj video? Aha. E, tako se čulo, bukvalno. Hoćeš opet? Ajde. What the fuck? Tako ti je duvam nos. Baka prdi kroz surlo. A? Mala, hoćeš opet da čuješ? Ajde. Mala, brani me, moli se Bogu. Čuvaj stražu, alo. Ja ću to vrijeme da se molim. Moli to, kao žarna molim usna. Moli to. Ja, kako se sjeti te pesme. Ja sam znao da si ti pametan, Boris. Znači, IQ 250, majke mi. Moli to, kao žarna molim usna, Marijana, Bozo. Pa što je, jo? Ja, ubili ste, alo. Ne.